Pozdrav svima ljudi, Janko Radenković je ovde, danas ćemo opet da igramo Brawl Stars. Ja sam već ušao u igru, ali mi se nešto zbagiralo i onda mi je izašlo. Kao što vidite ljudi, evo smo mi. Bačio sam ja mislim top, nisam siguran. Topka ćemo opet ovdje da stavimo. Nadam se da ćemo da pobedimo. I izgubili smo, nažalost, ljudi. Nema veze, ljudi. A pišite mi u komentarima da li želite neku drugu igricu. Ali meni je ova ipak igrica super. Nadam se da će da vam se svidi. Sada ja neću da preteram da snimam opet mnogo dugo, zato bolje da imamo male klipove. Ovo nije dobro, zato uzimamo našu Shelly i idem još jednu. Snimit ću opet dva samo ovakva. Sviđa mi se ova mapa već. Imamo Barley-a, okej, nije loše to. Nažalost, mislim da nećemo i ovdje pobedimo. Što bi baš i ne znam nešto da igraju. Skrijemo se ovdje i kućamo. I nažalost, ajde ubij ga! Ne može ovdje ništa da radi. Ne znate ljudi, veliki pozdrav za mog druga Matiju i veliki pozdrav za mog drugara Jovana. Oni su mi najbolji drugari i nadam se da će da vam se svidi klip. Ako vam se svidi klip, ostavite like i naravno subscribeujte se na moj kanal. Zapamtite, zovem se Janko Radenković. Ja sam sad failao ulti, to mnogo sam failao. Ovo sam dva gema, begam nazad, ovo je puno. I ubili smo. Ljudi, nešto nam ne ide dobro. Ne mogu ništa da se krećem. Samo dva gema da znam, ako mi je to lošo. Uzeo sam dva gema da isam još jedan ovaj. Ok, uzeo sam tri gema. Ljudi, sad ja neću više da igram. Sad ćemo samo da malo časkamo. Vidimo. Otvorit ćemo sad jedan čest, evo ga. Penny, okej, nije loše. I ljudi, to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da vam se svidio klip. Ako vam se svidio klip, ostavite like i pozdrav! Veliki!